Dobar dan, dobrodošli u moju kuhinju na moj kanal Domaćinski s Markom. Dragi moji domaćini i domaćice, kao što vidite, pasulj. Što će reći da danas kuvamo pasulj, gradištanac koji je ostajao preko noći u vodi. Pogledajte kako je nabubrio, ovo je kod tetovac, a ne kao da je gradištanac. Lepo je nabubrio, ostajao u vodi, lepo smo ga oprali, procedili, oprali i danas kuvamo pasulj čuveni vojnički ili pasulj JNA, kako ga mnogi zovu. Znači, vojska je poznata po pasulju. I šta nam je potrebno, ja ću ga pomeriti ovdje sa strane, uzet ću jedan lonac i presuti pasulj u lonac. Samo moram da pazim da se ne prosipa sa strane. Neće. Kad smo lepo to procedili, je li nešto otišlo sa strane da vidim? Jeste, jedna graškica, nije problem. Ovdje imamo hladnu vodu, nalivamo hladnom vodom, stavljamo na šporet da proključa i kuvamo nekih 15 minuta. Tu vodu prosipamo i onda opet cedimo pasulj, peremo ga, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Drugari, evo dok se pasulj kuva, ja ću da vam kažem šta nam je potrebno za ovaj recept. Ja ovdje imam 3 ovako srednje šargarepe, imam ovako 2 glavice crnog luka i imam ovdje nekoliko čena belog luka. To vi koristite koliko volite, sve zavisi, mislim, da li volite ukus, ne volite ukus i ostalo. Od začina nam je potrebno, znači suvi biljni začin, mlevena paprika slatka, crni biber, mleveni, lovorov list, nisam iznao, uglavnom i lovorov list, i od mesa koristim ovako, domaću dimljenu slaninu i ovdje imam kolenicu koju sam ja odvojio. Sad preporuka jedna za tu kolenicu, ja sam nju juče prokuvao u vodi, da bi ili prokuvao ili možete da ostavite, ja sam ih prokuvao jer je malo suvlja nego što bi trebalo da bude. Možete ostaviti i samo u hladnoj vodi da prenoći lepo kao i pasulj, ostavite to dimljeno meso jer je ono slano samo po sebi, voda će da ga pročisti i voda će da izvuče višak soli. Tako da, sada dok se pasulj kuva idemo na seckanje povrća. Ovako, ovo ću skloniti sa strane, sve, i prvo krećemo sa crnim lukom, znači seckamo sitno. Gurmani moji, evo, pasulj je skuvan, proceđen i lepo opran u hladnoj vodi. Lepo sam ga oprao, on ide sa strane, a mi radimo sljedeću stvar. Ovu slaninicu koju smo seckali ovako na kockice ide u tiganj, ima dosta, vidite, ide u tiganj, pa se selimo za šporet i gledamo šta radimo dalje. Drugari, sada palimo ringlu i ovu slaninu ćemo malo propržiti da bi ona pustila svoju masnoću. Mada ona nije previše nešto masna, možda dodamo i malkice ili ulja ili masti ukoliko imamo masti. Ali ja ću dodati ipak malo ulja da ona ne bi uhvatila, da ne bi zagorela. Ja ću dodati ovako malo ulja jer će nam to trebati kasnije za dinstanje dela luka i šargarepe. Mislim, sve šargarepe i luka. Tako da lepo polako ovo stalno mešanje, polako da se malo proprži ova slaninica.
i onda vidimo se kasnije. Drugari, a za vreme dok nam se ova slanica polako ne krene da se prži, da se dinsta, ovdje uzimamo lonac u kome ćemo kuvati naš pasulj i nalivamo ga vodom. Znači upalit ćemo ringlu, i nalit ćemo ga vodom koliko god želimo pasulja da skuvamo. Sada šta radimo? Sada u tu vodu dodajemo ovdje ove krupne komade slanine sečene i ove kolenice dimljene. I slanina je naravno dimljena. Ubacujemo unutra da se to polako kuva. Uz tu slaninu i ovo sve dodajemo 1/2 ovog iseckanog luka. Ne sve, znači samo pola, ovako. Pola ostaje, vidjet ćete dalje. I dodajemo šargarepu koju smo lijepo iseckali. Da se kuva zajedno sa ovim mesom. I dodat ćemo također iseckan beli luk, također polovinu. Ovu drugu polovinu ćemo ostaviti za kasnije, vidjet ćete kada. Ovdje treba naliti još vode, tako da ću ja to sad da uradim. Slaninica je krenula da se propržava. Ovo ćemo poklopiti. Ovo, evo vidite, slaninica je već krenula. I onda dodajemo ostale sastojke. Ovo ćemo lepo da poklopimo, da krene da kuva. Drugari, evo, slaninica se lepo propržila, ispustila je masnoću što je imalo masnoće. I dodajemo sada drugu polovinu crnog luka. Nisam uspio da pronađem u marketu prazi luk, ali možete i njega staviti, ali ja bih vam preporučio da ga stavite direktno u ovaj lonac da se kuva, a ne da se ovako dinsta. Zato što da ne bude onako tvrd i on je onako malo končast i sve ostalo. Sada će luk ispustiti svoju vodu i svoje sokove. Drugari, evo luk se izdinstao, slaninica također. Sklanjamo sa strane i čekamo trenutak kada ćemo ubaciti ovo sve u naš lonac sa pasuljem. Drugari, kad smo izdistali ovaj naš luk i ovu slaninicu, mi dodajemo, sve to dodajemo u ovo što se kuva, to jest u lonac gdje se kuva pasulj. I dodajemo naravno naš prokuvani pasulj. Ovdje ima dosta, zaboravio sam da napomenem da ovdje ima 600 grama pasulja. Drugari, zaboravio sam da napomenem, ja ću dodati ovako 3 manja listića lovora. Poklapamo i ostavljamo da se to krčka. Drugari, evo sad u ovom trenutku, što sam malo pre zaboravio da napomenem, možete to i ranije da stavite, 1 kašika koncentrovanog paradajza ili gusto kuvanog paradajza i lepo to promešamo. Drugari, evo naš pasulj se i dalje krčka. Sada ćemo provjeriti dokle smo mi to došli i šta smo mi to napravili. Evo ovako lepo malo promešamo. Mislim da je on kuvan i da je pravo vreme da ga probamo i začinimo.
Znači uzimamo jednu kašičicu, hvatamo i probamo na so. Ja mislim da je potrebno samo još malo biljnog suvog začina dodati. Evo ovako. Ovako jedna kašičica i po. I dodat ćemo ovako jedno pola kašičice mlevenog bibera. Ništa više. Drugari moji, evo ovdje smo stavili ulje da se lepo greje. Sada dodajemo onu drugu polovinu belog luka što nam je ostala, dodajemo u vrelo ulje i to lepo promešamo i vodimo računa da nam luk ne zagori. Ostavljamo ga malo u vrelom ulju da bi ono ispustilo svoje arome i svoje mirise, tako ga malo promešamo i samo vodimo računa da ne zagori. U ovom trenutku dodajemo 1,5 kašiku brašna i onda ćemo lepo ovom žicom za mešanje, za mućenje, to jest promešati da se razbiju grudvice ovog brašna, da ne ostanu u zapršci. Kad ovo lepo promešamo, onda dodajemo 3 kašičice aleve paprike ili slatke mlevene paprike. I nastavljamo dalje lepo da mešamo da nam se paprika ne zagori, paprika, brašno i beli luk da ne zagore. Lepo to sve malo propržimo dok se ne stvori ovako neka pena od ozgo i onda ćemo to lepo sve polako da prespremo u lonac sa pasuljem. Evo sad ću ja da lepo pokažem to, da pomerim kameru da vi vidite kako to sipamo i onda će se naravno doći do te neke reakcije. I sada kako se zove lepo promešamo pasulj i ostavimo ga još nekih otprilike 5 do 10 minuta da malo još proključa, da se ta zaprška malo lepo sjedini i kako se zove, to je to. Onda se vidimo na degustaciji. Drugari, vojnički pasulj je gotov. Pogledajte kako to lepo izgleda. Još je vruć i fenomenalno je ispao, mogu da vam kažem, miris je predivan, osjeća se dimljeno meso, slaninica i gustina je savršena. Pravi vojnički, šta da vam kažem, probajte i uverite se. Ja sad idem da se bacim na ovaj pasulj, pa se mi vidimo u nekom drugom videu. A ukoliko vam se svidio ovaj, lajkujte, subscribeujte se na kanal, prijavite se na kanal, besplatno je. Delite dalje prijateljima, komšijama i ostalo. Pravite vi sami. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!